Čuli smo i šta kažu građani dve opštine, jedna koja je dobila najviše sredstava iz budžeta i druga koja je dobila jedna od dve opštine u Beogradu koja je dobila najmanje. Ja moram sad da vas pitam, šta se u tom smislu onda konkretno, šta su donele konkretno izmene zakona o lokalnoj samoupravi koje su zapravo stupile na snagu prošle godine u junu, koje su se isključivo praktično odnosile baš na to da građani treba da imaju zapravo i zakonsko pravo da učestvuju, odnosno da sami na različite načine donose odluke gde će biti potrošen novac, njihov novac. Naravno, pre svega mi smo uveli tu novinu smatrajući da građani kao nosioci suvereniteta, bilo države, bilo te lokalne zajednice u kojoj žive, imaju pravo da donose odluku ili da daju preporuku šta činiti sa investicionim delom budžeta, šta je to prioritetno i to se već radi i radilo sada pred kraj prošle godine, dakle u mnogim opštinama. Postoje modeli koji su razrađeni sa stalnom konferencijom gradova i opština kako to uraditi da se taj inkluzivan proces praktično podrazumeva da se građani izjasne o tome od referenduma preko nekih drugih načina. Da samo podsjetimo da ta dopuna zakona omogućava čak praktično da 100 ljudi može da pokrene inicijativu građana. Inicijativu može da pokrene 5% upisanih birača u lokalnoj samoupravi u vezi sa nekim pitanjem koje po njima od značaja. Pomenuli ste dakle neku neravnomernost u pogledu finansiranja opština. Dakle, ono što građani treba da znaju, prosto Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, pa samim tim i zakon o lokalnoj samoupravi, ne tretira to pitanje. Dakle, to radi. Pitanje finansijskih transfera ili transfera novca je pitanje vezano za Ministarstvo financija. Postoji jedna matrica po kojoj se dodeljuju sredstva. Naravno da s vremena na vreme, vođeni političkim nekim željama, porivima, razni predstavnici opština, pre svega opozicionih, što je politički legitimno, ali prosto nije utemeljeno, posebno za tim da kažu, eto, mi dobijamo manje, iako je ta ista matrica korišćena i kada možda njihova stranka bila vladajuća i na nivou Republike. Tako da to više ima jednu političku notu. Ono što smo mi želeli ovim izmenama i dopunama, to je dakle da imamo mnogo viši stepen uključenosti građana u odlučivanje o svojim sudbinama. Ali vi sad imate situaciju, evo su nam i građani rekli, dakle mi smo taj zakon doneli, odnosno dopunu zakona o lokalnoj samoupravi doneli smo i stupio je na snagu u junu mesecu i pre nego što su se budžeti pravili. Ja sad pitam baš u tom kontekstu, da, mislim sad možda je nekom argument, ja vas pitam da li je slučajnost da su najmanje sredstva ipak dobile samo opozicione opštine, ne samo u Beogradu nego i u Srbiji. Vi ste imali čak i, koliko sam shvatila, vi razgovarate sa tim opštinama koje su primedbovale, da imate neke sastanke, da ste imali sa njima krajem decembra, da imate sada neki... U dogovoru sa predsjednicom vlade otvorili smo ili pokušavamo da otvorimo dijalog tim povodom i ne samo tim. Ali naravno to se uglavnom pretvori u jednu političku priču. Meni nije to strano. Dakle, ja sam pre svega političar, ali u kapacitetu ministra prosto ne mogu da vodim političku borbu. Što se tiče finansijskih sredstava, ponavljam, dakle, mogu da prihvatim da postoje neke nijansirane neravnomernosti, ali ne pogađaju te neravnomernosti ili nepravde isključivo te, da kažem, poznati navoda opozicijne opštine. Prihodi i struktura prihoda, dakle, nisu samo transferi iz Ministarstva financija, ono što čini budžet jedne lokalne samouprave. Naravno, ne gradova, Šabac, pomenuli ste ga. Šabac je veliki grad. I ne samo Šabac. Vlada Republike Srbije, na primjer, odvojila preko 10 miliona eura za subvenciju za fabriku japansku. Ok, ajde, to kaže... Preko 100 miliona, a da ne pominje da je skoro 200 novih fabrika otvoreno, da je preko 40 hiljada... Ajde, da budete političar, ajde, budete građani, da pričamo kao ministra za lokalnu samoupravu. Upravo zbog punjenja budžeta, ako hoćete da naplatite porez na dohodak, porez na imovinu, vama je potreban neki strani investitori i nove investicije. Ali ste malo pre rekli da zapravo ta dopuna tog zakona i jeste moment kada ste vi kao građanin i daje vam se sada i zakonska mogućnost da možete da odlučujete o novcu koji je vaš na lokalu. Da dajete inicijative. E sad mi smo čuli ovde od naših građana, a to slušamo u Beogradskoj hronici svakodnevno, i znam da se i vama građani obraćaju pošto smatraju da ste vi neko ko može da pomogne i neko ko je iznad opštine i grada i traže da,
recimo i misle da su im neke osnovne stvari potrebnije nego ono što, recimo, pošto smo imali to objašnjenje u gradu Beogradu, a to je da zato što grad Beograd inače investiciono dosta ulaže, recimo, u opštinu Stari Grad i da je to taj razlog zašto je opština Stari Grad dobila manji budžet, s jedne strane, ali s druge strane imate građane koji vam kažu, pa dobro, meni to ne treba, ja neću, ne znam, Popločanu ulicu jer mi je potrebnije, recimo, da imam dom zdravlja koji mi ne radi, ili mi treba skener, ili mi treba magnet, ili mi treba Popločana ulica, ili neću da lomim noge po blatu, posebno kad padne snijeg. Prosto, ja sad to pitam, ako je građanima data ta mogućnost, čak i zakonski, ako smo taj zakon zbog toga valjda i donosili, odnosno dopunu zakona, onda verovatno pada u vodu ova priča o tome da neko u naše ime odlučuje o našem novcu, a mi, na primjer, imamo tu mogućnost čak i zakonsku da kažemo da, to su moje pare i hoću da budu ovdje. Ja bih, ne da vas prekinem, ali da vas vratim na strukturu budžeta. Ponavljam, dakle, nije to samo iz transfera. Ne možete porediti, dakle, svaka opština u Beogradu je svima nama draga. Ja sam Beograđanin, rođen sam u Zemunu, dakle, draga nam je i Grocka, drag nam je i Stari Grad. Ne možete da, ajde zamislite sada gročanske one svečanosti ili večeri da se održavaju na Starom Gradu ili u Knez Mihajlovi. Ja pričam samo o odlučivanju, ja govorim o odlučivanju, ne govorim da... Kada govorim o odlučivanju, dakle, inicijativa potiče od građana, zakon im to omogućava. Znaju li to građani? Na Starom Gradu, kao i u Gročkoj, siguran sam da znaju. Ali ja mislim da ne znaju. Ako imamo, pa ne, ali evo i tu ćemo temu dotaći. Dakle, imamo pozitivan primjer Bečeja. Je organizovan referendum upravo u vezi s ovim investicionim delom budžeta gde su građani odlučili. Ali imali smo... I moram da kažem da je ovo sada samo uvedeno u normu, a mi smo u praksi to imali... Ali ne tako često. Vrlo često. Mm-hmm. I u Vranju, i u Šapcu, i u Bečeju, i u mnogim drugim gradovima i opštinama gde su građani bili pitani šta bi to mogli da iniciraju u tom investicionom delu budžeta. Da li građani imaju informaciju o tome? Da li je to atraktivna tema? Atraktivna je kada ih dotakne neka muka, nažalost. Ali znate, i sami znate kako to izgleda. Kada građanin uđe u ovu administrativnu borbu, on diže ruke. Ne priča se ovde o administrativnoj borbi. Između ostalog i to. Ovde se govori o inicijativama koje im zakon omogućava. Te inicijative, građanske inicijative, su samo jedan od modela. Vi znate šta je najbolji način da svojim legitimitetom potvrdite neku strateško... Izbori. Pa dobro, ali vi isto tako znate da kada postanete, da je opština mesto gde jedino, mesna zajednica i opština, gde, kako ćemo reći ovako popularno, vlast pripada građanima. I da smo mi ti koji smo nekome dali naš glas, da taj neko na osnovu onoga što nam je obećao, a obećavali su nam sve ono što nama fali. I mi smo tad, verovatno, zato što smo bili tako dragi. Ja vas razumem. Skoro 200 fabrika otvoreno ovih 5-6 godina u Srbiji. Da li je to pozitivno ili je negativno? Nećemo o tome pričati nas dvoje. Ja vas samo pitam da li su se građani oko toga izjašnjavali, ali kud bi nas odveo ovaj razgovor? Nešto moram drugo da vas pitam. Ali 40.000 njih radi u tim fabrikama. Pa dobro, to sada kad radi, to možemo i tu da pričamo o tome. Kako radi, za koliko radi. Ajte, nećemo, to kažete, nije vaš resor. Da li su informisani? Nisu, mislim da nekako kao da namerno skrivamo tajne od naših građana šta su njihova prava. Dakle, delimo odgovornost i mi i vi. Evo. I mediji. Ne mislim vi lično, nad personom ne govorim nikada, ali mediji. Medijima su, nažalost, mnogo atraktivnije teme, neke petparačke priče, šta rade starlete i tako dalje. Beogradske hronici ne. Ne, ja zato kažem ne govorim o vama. Dakle, a ne šta se dešava u nekoj opštini, da li imaju problema sa sekundarnom vodovodnom mrežom, sa gasifikacijom, sa odmonom. Mi, verujte mi, to radimo majestralno, vidim da niko to baš ne uzima za ozbiljno. Što se tiče reforme javne uprave, koja je u stvari u resoru kojim ja rukovodim, ta tema je u prošle godine pomenuta skoro 14.000 puta. 14.000 puta? Jer to uopšte nije malo. Što se tiče olakšavanja građanima da uđu u te procedure i da vide na šta imaju pravo, a šta im neko spočitava i kojih sprečava da urede, takođe imamo jedan veoma moderan, prost sajt na koji mogu da uđu, pričam o sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, da mogu da pročitaju bukvalno sve. Kada govorimo o zakonu o opštem upravnom postupku, na kome se bazira sve ovo što ste dali u uvodu, pa imaju probleme, pa su ovakvi problemi, onakvi i tako dalje. Dakle,
uspeli smo da sve matične knjige prevedemo u elektronski oblik. Od 1. januara uspeli smo u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova da i sva državljanstva prevedemo u elektronski oblik. Dobro, ali smo imali u ovoj našoj uvodnoj priči da baš i nije tako jednostavno. Prešli smo milion puta u ovom prethodnom periodu situaciju da građani praktično milion puta nisu morali da zatraže neki papir. Kad kažem građani, i vi, i ja, i bilo ko. I to znamo, evo ja znam to iz iskustva. Dakle, elektronski se razmenjuju podaci i to je ono što je obaveza. Da li je idealno? Pa naravno da nije. Već kad smo kod elektronskih podataka, evo baš kad ste se pohvalili, puno razloga imate da se pohvalite, zaista je to bio veliki posao. Prihvatamo mi kritiku. Ali ovo hoću da vas pitam. Već kad smo sve to uradili, digitalizovali i evo, naše matične knjige su, evo, kako ste sami rekli, popisane, čuli smo da imamo sve podatke. Da, osetili smo kao građani taj benefit jer možemo sada mnogo lakše da stignemo do tih papira. Rekli ste da ste se umrežili sa policijom. Pa što onda nismo... Za državljanstvo. Pa što onda nismo rešili biračke spiskove? Biračke spiskovi su rešeni. U kom pogledu nisu rešeni? Pa evo, vi sami znate koliko primedbi na tu temu ima. A i mi smo sami izveštavali kao RTS na poslednjim izborima da je bilo dosta problema. Ja mogu da kažem nije bilo dosta problema. Primedbe su pre svega političke prirode i to je legitimno. Ja nemam ništa protiv toga. Birački spisak, jedinstveni birački spisak, nikada nije bio ažurniji u istoriji od kad je više partijski sistem uveden 90. godine. Ajde da ispustimo istoriju. Ja odgovorno to tvrdim, zato što jedan od sektora u mom ministarstvu se bavi tim poslom. I sad šta kaže sektor? Da je to besprekorno? Ne treba da kaže sektor. Dakle, svi podaci se razmenjuju. Sve se ažurira dnevno. Pa nam se ipak desi da... A šta se desi? Pa videli ste i sami kako ti, pa jeste, valjda što vas je neko žalio. Pa je li bilo mrtvih ljudi na biračkim spiskovima? Mrtvih ljudi više nema na biračkim spiskovima, a bilo ih je, ali znate koji je to procenat? Toliko minoran procenat, dakle ja govorim činjenice. Minoran procenat da uopšte nije mogao ni na koji način, niti u jednom slučaju da utiče na rezultat ili krajnji ishod izborne utakmice koja se vodila da li na lokalu, da li na republičkom nivou. Ajde ovako, da mi ne opterećujemo. Ali toga više nema. To ćemo da vidimo, imamo izbore. Jesu ovo izbori ove godine? Evo, malo pre ste rekli da zaslužujemo pohvale zbog matične knjige. Da, zaista, da. Dakle, imamo matične knjige venčanih, rođenih i umrlih. Matične knjige umrlih su elektronski uvezane sa jedinstvenim biračkim spiskom. Zato se i čudim. Ali sad čekajte, da ne pretvorimo sve ovo u politiku, gospodine Ružić. Pa nije ovo politika. Pa rekli ste malo pre to političko pitanje. Vi me shvatate, ne, vi me vraćate na teren politike. Ja vas ne vraćam, ja sam građanin. Ja vas pitam to kao građanin. Kao građanin me pitate nešto, ja vam kažem da ima političku pozadinu ta kritika. Dakle, odgovorno tvrdim da je sistem najžurniji. Kad god imamo neki problem, kažemo to je politika. I tu se neka politika uvela. Ili grupe građana protiv administracije. Sigurna sam da ste čuli ili pročitali priču o ženi koja je ostala na ulici ovih dana i kao savjesni kupac, o tome smo pričali pre dva dana, i vrlo je jasno kao dan, evo, obucman je tu pričao kao čovjek pravnik, jer je neke papire i video, da je tu bilo niz, neću reći, evo reći ću blago grešaka, jer ne može ništa drugo da se dokaže. I da je reč o administrativnim greškama. Znate li koliko ljudi Beogradsku hroniku pozove zato što su neke administrativne greške u problemu? A mi sa druge strane imamo sada akciju da ćemo... Tih upita imamo mi u ministarstvu, kao da smo Beogradska hronika. E pa dobro, ali to i treba da postoji, zato ste vi tu i mi smo ovde zbog toga. Da pitam, ne kao neko ko... Najlakše je reći sve je to politika. Ne, ne kažem da je politika. Istini za voljom, mi imamo probleme. Ti problemi su svakodnevni i evidentni. Ljudi su žrtve grešaka koje nisu male. Mi s jedne strane digitalizujemo, dobro je, umrežili smo se, dobro je, ali kako da vam kažem, one osnovne stvari koje čine život lakšim, oni su toliko i dalje komplikovani da ljudi odustaju od svake borbe protiv administracije. Pazite, izdvojeni primeri koji su, nažalost, tragični. Ali nisu jedini. Nisu izdvojeni primeri, nisam rekao u jednini. Dakle, postoje. Kada govorimo o tome da olakšamo građanima, ja govorim o onome što je olakšavajuća, da kažem, okolnost. Ako ne morate više izvod iz matične knjige rođenih, venčanih, ne daj Bože, umrlih ili državljanstvo, da podnosite sad zahteve, pa da idete tamo gde ste rođeni, tako da je. To je
uspeh ove vlade i to je globalna olakšavajuća okolnost. A što je neuspeh? Ono što mogu da bude podvedeno pod neuspehe, to je da se isprave ove nepravde koje su se dogodile. Ali nije Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave zaduženo isključivo za administrativne postupke koje se tiču suda, jer neko je trebao doveri taj ugovor, je li tako? Sve ste vi tu pravo. Kupoprodajni tog stana koji je, nažalost, izgleda kupljen od, ne znam, prevaranta. Ali sve jedno, ali to ne treba da bude, ali to ne treba da bude pitanje građana. To ne sme da bude pravilo. Tako, i ne treba da bude pitanje koje će građani sam da rešava. Zato sam rekao da to mora da bude izdvojeni primer i naravno da postoje nadležne institucije koje time moraju da se pozabave. I onda, kao što ste imali uvodu, imali ste još jedan primjer oko socijalne pomoći. Jeste. Mislim da je neinformisanost takođe velika brana olakšavanju tih administrativnih postupaka i procedura. A zar Ministarstvo za lokalnu samoupravu zapravo i ne postoji tu da bi administracija bila naš servis za naše pare? Mi na tome radimo svaki dan 24 sata. Mislim da smo napravili velike iskorake. Ja ne kažem da smo mi dosegli ideal. To nije lako. A dobro ste vi za depolitizaciju, vi ste to navodili kada ste... To nije radilo prethodne godine. Ali kada ste ušli u ministarstvo, vi ste rekli prva stvar je bila to mora da se depolitizuje, administracija mora da bude stručna, da administracija zna svoj posao. I sada kada vam kažem da mi to sprovodimo, vi ćete reći pa čekajte da li je to moguće kad idu po partijskim nekim šablonima i tako dalje. Istina je negde između. Dakle, postoji zakon o zaposlenima u javnim službama, u autonomnim pokrajinama, jedinicama lokalne samouprave, zakon o državnim službenicima. Jedan službenički sistem smo formatirali na način da se vodi računa o kompetencijama, da se vodi računa o konkursima, da oni budu transparentni, da nema tih upliva sa strane i naravno da to nije dovedeno do kraja. Ali ne možete suspendovati ni pravo nekome koji je možda u nekoj političkoj opciji, ukoliko ispunjava uslove nekog propisanog ili raspisanog konkursa, da se zaposli na nekom mestu. Za kraj, ne mogu da vas pitamo o inspekcijama, zato što ćete doći još jednom da pričamo o inspekcijama. Možemo pričamo i sad o inspekcijama, ali imate vremena. Zato što je ova prosto... Evo, samo ću vam reći jedan podatak. Dakle, pre 6 godina percepcija privrede u odnosu na inspekcije je bila takva da je imala odijum od 67%. Sada je 13%. Ja ću da vas pitam za kraj. Vi ste i građanin i političar. I komšija ste. I prijatelj ste. I drug ste. Kolika su vaša prava? Da li vi ste zadovoljni sa onim kako participirate? Evo, vi možda ne, ali recimo vaš prvi komšija. Da li vi mislite da vaš prvi komšija zapravo da se nešto pita u ovom društvu? I koliko se zapravo pita? Možete li samo u jednoj rečenici? A da ne budete političar, budite građan. Ne u jednoj rečenici. Dakle, regulativa postoji. Znači, prava se uzimaju. A naročito ako su propisane. Dakle, otmite pravo koje vam je propisano zakonom, iskoristite ga, podnesite inicijativu i dogovorite se. Nego je kod naših građana, neću reći kod Srba, nego kod građana Srbije, uvek uvreženo mišljenje i potreba da se međusobno svađaju, da politizuju svaku stvar, da li je to fudbalsko igralište, da li je koš, da li je, ne znam... Razumeli smo vas, gospodine Ružić. Tobogan i tako dalje. Da otmemo naša prava. Tako je, ali u skladu sa zakonom. Ono što je propisano, a ne da otimamo na ulici. Šta rekao ste? Kažem, ne da otimamo na ulici. Svakako da otmemo naša prava. Hvala vam lepo. Hvala lepo što ste danas bili gost.